za glavu, Rena Lako. Uvijek ste njom. Obavim. Da, ovo je svakako jasna poruka koju vam uvek šaljemo tokom sezone kada na ulicama imamo i vozače motocikala, bicikala sa motorom. Ovim dodajemo i vest da je sinoć oko 21 sat na Petrovaradinskoj Adi poginuo motociklista iz Novog Sada. On je, kako se navodi u saopštenju, naleteo na jednu od rampi na tom putu koji je inače zatvoren za saobraćaj i služi za prolazak službenih vozila do bunara i izvorišta vode. Sem te tragedije, juče su bile još tri saobraćajne nezgode na području Novog Sada u kojima je lakše povređeno četvoro ljudi. Upravo o bezbednosti učesnika u saobraćaju razgovaram i sa gostom Razglednica, to je Zoran Alimpić, pomoćnik direktora Agencije za bezbednost saobraćaja. Zorane, dobar dan, dobrodošli u Razglednice. Pretpostavljam da je Agencija i za ovu godinu spremila niz aktivnosti koje će se baviti povećanjem bezbednosti upravo najranjivijih kategorija učesnika u saobraćaju, kao što su i motociklisti i biciklisti, vozači bicikala sa motora. Tako je, dobar dan vama i gledalcima Razglednica. Kao i svake godine Agencija na početku sezone, kada su u pitanju motociklisti, skreće pažnju da početak lepog vremena, kako donosi dobre uslove za šetnju, tako značajno povećava nezgodne okolnosti pod kojima se dešavaju saobraćajne nezgode. To je lepa prilika da se izađe na ulicu i motociklima i biciklima, ali i motociklisti, biciklisti, vozači mopeda spadaju u ranjive kategorije učesnika u saobraćaju i ovim putem ponovo koristimo priliku da podvučemo i da skrenemo pažnju da prilikom kretanja u saobraćaju budu oprezni, da se svakako koriste zaštitne sredstva, to je zaštitne kacige za motocikliste, vozače, mopeda, a i da drugim učesnicima skrenemo pažnju da u ovim lepim danima možemo očekivati povećan broj tih učesnika u saobraćaju. U svakom slučaju, brojni su faktori koji utiču na bezbednost učesnika u saobraćaju. Kao jedan od najčešćih možemo reći da je faktor čovek kao jedan od najvećih uzročnika saobraćajnih nezgoda. Danas je iz Agencije za bezbednost saobraćaja upućeno saopštenje kao upozorenje svim vozačima, a odnosi se na poštovanje signalnih uređaja na raskrsnicama. Koliko god neverovatno zvučalo, ali veliki broj saobraćajnih nezgoda se dešava baš zbog toga što vozači predvide čak i jasnu svetlosnu signalizaciju. Pa koliko god to izgledalo čudno, ali to saopštenje dolazi upravo iz razloga što imamo povećan broj upravo takvih nezgoda da su vozači zbog nepažnje u zoni gde je regulisano svetlosnom signalizacijom, prolaskom kroz crveno svetlo doprinili tome da dođe do saobraćajne nezgode i doprinili tome da imamo mnogo težih posledica u saobraćajnim nezgodama. To jeste jedna od stvari na koje koristimo priliku da kada se pojave prvi takvi pojavni oblici, da ukažemo na to, da skrenemo pažnju, da svaki put ponavljamo to što se čini svima poznato. Znači, prolazak na crveno svetlo nije dozvoljeno. U Zakonu o bezbednosti saobraćaja je definisano prolazak na žuto svetlo takođe nije dozvoljen. A što kažete na ono opravdanje vozačima, kao bilo je narandžasto? Pa taj čuveni izraz koji postoji u narodu, znači bilo je narandžasto, to je otprilike na većini novosadskih razglednica imamo zeleno svetlo koje ima još 3 sekunde otprilike treptućeg zelenog svetla, zatim imamo 3 sekunde žutog svetla, tako da to opravdanje vrlo teško da stoji, sem kao opravdanje za postupke koje se činite. Ono što treba da imaju na umu svi vozači, svaki taj prolazak na žuto svetlo značajno smanjuje mogućnost za preduzimanje mera i izbjegavanje onoga što možda se desi u samoj raskrsnici. Ono što u svakom slučaju povećava bezbednost svih učesnika u saobraćaju, govorimo o vozačima, suvozačima i putnicima u automobilu, svakako jeste korišćenje sigurnosnih pojaseva. Šta su neka vaša istraživanja pokazala i da li ćete imati usmerene akcije ka tome, ka ponovom osvješćivanju ljudi da je neophodno koristiti sigurnosni pojas u automobilu? Korišćenje svih zaštitnih sredstava pa i pojasa kao pasivnog elementa bezbednosti svakako utiče na smanjivanje posledica u saobraćajnim nezgodama i to je ono na čemu će Agencija nastaviti aktivnosti koje imala u 2013. i prethodnim godinama. Ono što su pokazivala istraživanja se ponovile iz 2012. i 2013. godine, da smo mi zemlja u kojoj je ispod 70% ljudi vezuje sigurnosni pojas, a kada se pogledaju podaci za zadnju klupu, to je zadnje sedište, ti podaci su
negde oko 3-4%, što je svakako poražavajuće i svakako ukazuje na veliku potrebu da se radi na tim kako preventivno, tako i svakako represivno. Da li se rađe na istraživanju u smislu koliko ljudi brine o bezbednosti svoje dece, o tome koliko koriste autosedište i da li im se ukazuje upravo na značaj korišćenja autosedišta za prevoz dece u automobilu? Naravno, u okviru projekta koji je rađen na kraju godine 2013. indikatora koji je agencija u ovoj nedelji i promovisala, upravo to jeste ono što je jedan od osam segmenata koji su praćeni, a to je zaštitna sredstva koja se koriste za decu i, nažalost, značajno poražavajuće činjenice koje govore o tome da negde oko 30% je onih koji koriste zaštitna sredstva kada voze svoju decu. Kada imamo na umu da deca kao putnici najčešće ginu u vozilima svojih roditelja, to ukazuje na jedan ogroman segment u kojem još ima dodatno treba da se radi i da se ukaže značaj upravo roditeljima da su oni ti koji voze svoju decu i oni su ti u čijim vozilima deca stradaju. Konkretno sutra ćemo u Novom Sadu imati akciju koja ima za cilj upravo ukazivanje roditeljima na značaj toga. Centar za promociju bezbednosti saobraćaja i udruženje roditelja sprovode akciju besplatnog pregleda autosedišta sutra od 14 do 18 sati. Koja je vaša poruka kao predstavnik Agencije za bezbednost saobraćaja svim roditeljima? Da li bi trebalo da dođu sutra i da provere da li znaju da koriste sedište ili neko ukaže na značaj toga? Pa u svakom slučaju svi roditelji treba da budu zainteresovani, koliko već nisu prisutali takvim akcijama, da provere da li imaju odgovarajuće sedište, da li su na odgovarajući način pričvrstili sedište. I u svakom slučaju agencija podržava aktivnosti koje sprovode nevladine organizacije koje upravo se sa tim ciljevima i formiraju da određene aktivnosti koje ne mogu da pokriju oni koji su zaduženi, koji su državni sektor, da mogu da pokriju na takav način. Zorane, hvala puno na ovim informacijama i na gostovanju Razglednice. Hvala.